Uprkos krizi, složeni sistem vodosnabdevanja, kanalisanja i prečišćavanja otpadnih voda u Subotici uspešno je funkcionisao i omogućio zadovoljavajući kvalitet usluga u 2011. godini. Istakla je na današnjoj konferenciji za novinare direktorka javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Snežana Pejčić, dodavši da je to zahvaljujući stručnosti i inovativnosti zaposlenih, ali i visokom stepenu naplate potraživanja od korisnika usluga. U preduzeću su nezadovoljni brojem priključaka na vodovodnu mrežu dugu 520 kilometara, kojih ima 68 po dužnom kilometru, što je ispod proseka u Srbiji, pa će se jedna od prvih aktivnosti u nastupajućoj godini odnositi na povećanje tog broja. Od 1. januara pa sve do 1. maja 2012. godine sprovoditi tu akciju gde je cena priključka umanjena sa 28.300 dinara na 20.000 dinara, gde su zapravo eliminisani svi oni troškovi koji se odnose na usluge koje pruža naše preduzeće, a takođe ovu cenu od 20.000 dinara može se isplatiti u 4 rate, i to tako što se 50% isplaćuje prilikom podnošenja zahteva za priključenje, a onaj ostatak je moguće isplatiti na 3 jednake mesečne rate. Broj priključaka na kanalizacionu mrežu dugu 260 km je još manji, 25.000, ali ono što je pozitivno jeste okončanje radova na izgradnji prečistača. Ono što je dobro u delu kanalizanja i prečišćavanja, to je da smo ove godine završili prečistač, da je on sada u potpunosti predat našem preduzeću na upravljanje. I ono što je takođe dobro i što bih sada kratko htela da vas obavestim, a to je da je znači tehnologija zaista u potpunosti zadovoljavajuća, svi parametri izlazne vode su u okviru kriterijuma koje propisuje direktiva Evropske unije o kvalitetu prečišćene vode. Kreditne obaveze za prečistač redovno se izmiruju, što utiče na investicioni potencijal preduzeća, ali određena sredstva su uz pomoć grada i pokrajine ipak obezbeđena za realizaciju nekoliko značajnih kapitalnih i sekundarnih investicija o kojima smo vas izveštavali tokom godine.